Druže, čeko, može li jedan pozdrav za Irmu? Nemoj me. Što neš da pozdraviš Irmu? Koga da pozdravim? Reci pozdravim, pozdravljam Irmu. A ko je Irma? Moja cura. Reci pozdravljam Irmu. Eto ga, legendo. Gledat će ovaj snimak, svaka ti čast. Evo ruk. Moraš reći tvoja cura, onda može. Pozdravljate jedin, tako je reci. Ne, dobro je, dobro je. Dao se potpis, autog na svaka čast, legendo.